Tsunami pokrenut spektakularnom erupcijom vulkana kod pacifičke države Tonga pokrenuo je ponovo priče koliko vulkani mogu biti opasni i nepredvidivi. Još nismo zaboravili apokaliptične slike tsunami od pre nekoliko godina. Vulkani nas s vremena na vreme opomenu da prirodu ne možemo da pobedimo i da sve loše što joj uradimo, ona mnogostruko vraća. Naš gost je profesor Dragan Milovanović, vulkanolog. Profesore, dobro jutro. Dobro jutro. Dobar dan već. Tako je, dobar dan. Gledalcima emisije i svima vama koji učestvujete u njenoj realizaciji. Da li priroda pamti baš sve što joj uradimo? Mislim da pamti, ali ona ima svoje zakone, zablude su ljudske. U tom kontekstu planeta kao planeta ima svoj život, on je relativno dug, u okviru je sunčevog sistema, to je već 4,5 milijarde godina. Ona je samo jedan segment univerzuma i ona ima pravilo i ona se i greje i hladi i zajedno je i integralni deo sunčevog sistema. Komunikacija sa ovom ostrovskom državom je prekinuta posle erupcije podvodnog vulkana. Dakle, nema interneta već skoro tri dana. Šta sve jedna erupcija ovakvog vulkana može da napravi i koliko jaka treba da bude da bi izazvala tsunami s obzirom na to da se... Što se tiče interneta, naravno, žao mi je za ljude kojima je posao vezan za internet, ali mi nije žao za one koji su danima i satima na Facebooku i tako dalje. U tom smislu, naravno, to je velika šteta jer je već internet i integralni deo svakog posla i bez njega se ne može doživeti. Svaka erupcija vulkana može učiniti, ali ona ima svoje pravila po kojima se i događa i zavisno od toga gde se i koliko je udaljena od čoveka, naselja ili od neke vode, ona pravi gužvu. Mi se nalazimo, ako ima mogućnosti, praktično u osinjem gnezdu. To je jedan... Znači, pacifički vatreni prsten, nema crnjeg područja, nema intenzivno vulkanološki. Vidite kako izgleda samo... Vi ste bili na ekspediciji na Uskršnjim ostrovima? Jeste, ja sam bio na ekspediciji, odnosno član ekspedicije u Uskršnjim ostrovima koja je radila negde malo niže dole, ali tu sam proveo skoro mesec i po dana. I to je prostor koji se znatno razlikuje od Knez Mihajlove, od Aberdareve i ostalih ulica, gde imate drugi osjećaj prema prirodi i drugačije se u tom smislu i odnosite sa prirodom. Svi ovi vulkani su u stvari jedna velika brda. Okeansko dno nije ravno. Ono je brdovito planinsko. To su lanci koji su mnogo veći i duži od bilo kojih na zemlji. Kilauea na Havajima je čak i viša od Himalaja ako se meri od dna. Ona je skoro preko 10 kilometara u odnosu. Sva ova ostrva, naravno da je Tonga, tu je već dubina vulkana, mi se evo ovde nalazimo. Tu je dubina okeana oko 7-8 kilometara. Možda mislite da on izađe 7-8 kilometara na površinu. Podvodna erupcija je opasnija nego normalna u tom kontekstu. Svi vulkani su mirni, Havaji su mirni. Evo, na Tenerifema je bilo relativno mirno, ali je ogromna količina lava izlivana. Ali na Islandu je bilo gužve. Slična erupcija je i ovde, jer se zapravo umešala voda. Drugim rečima, kada je lava, znači kako je na površini izletila gore, pomešala se sa vodom. Voda je prešla u vodenu paru, proširila i kao kad Coca-Colu toplu otvorite čep, on se raspršili neki šampanjac na Formuli 1. Znači, ona se u tom smislu rasprši i stvara ogroman oblak. I taj oblak, to su to fina zrna, prašno može da obiđe planetu ili stvori tu i zaštiti sunce, promeni klimu i tako dalje. Posle erupcije izdato je upozorenje na tsunami za teritoriju Novog Zelanda, Aljaske, Havaje, Pacifičku obalu Sjedinjenih Američkih Država. Prema vašim procenama, koliko snažan tsunami može da izazove jedna ovakva erupcija? Znate šta, ja nisam ekspert za te priče, nisam doživeo ni jedan tsunami, mada bih voleo i naravno da voleo bih da ga doživim i ne samo i da ne bude nikakvih žrtava. Teško je reći, mi ne znamo u stvari koja je količina, jer tsunami nastaje kada klekne ili kad se nešto sruči, poremeti vodu. Kolika je ona bila i da li je stalna, ne znam. Podaci koji su dobijeni, naravno i mere se tamo, jer monitoring postoji, su negde oko metar i po dva. Vidite da su se oni osetili
i u Americi, osetili su Australiji, avioni lete, jure da vide šta i kako je, prati se sve satelitski. Teško je pretpostaviti, naravno zavisi i od strujanja u samom okeanu, količine, razliku temperaturi vode. Ali ova erupcija izgleda da je bila relativno malog intenziteta, tako da se taj tsunami ne očekuje da će biti katastrofni. Koliko su generalno takve erupcije predvidive? Da li je to to? Kako možemo da znamo da li će se sa ovom erupcijom sada sve završiti ili postoji mogućnost da se dogodi još neka? Ivana, to znam koliko i vi, mislim. Volio bi da znam, ne samo ja, i svi bi volili da znamo mnogo više. Nažalost, Zemlja je još uvek nepoznanica i dobro je što je tako. Zemlja je još uvek mnogo jaka i mnogo jača nego što je čovek i nadajmo se da će biti tako. Ona se hladi, ona je ogromna količina. Nemate mogućnosti monitoringa da vidite. Vi imate raspoređene, naravno, instrumente koje omogućavaju da će da drne, da li neće. Ali već kad ste na 2 sata od drmanja, nemate šta drugo nego da se pripremate. Drugim rečima, da bi se odbranili od vulkana, moramo ih poznavati, upoznati i pratiti njihova pravila igre. U tom kontekstu ne možemo ih predvideti, voleo bih, i male su šanse da ćemo ih otkriti, jer vi ne znate, sve to izazivaju neka konvencionalna strujanja koja su na nekih 200 km ispod nas. I mi plivamo, mi smo bukvalno plivamo kao ploča. I sada ona tu malo odmrdne, ona kad mrdne pomeri drugi kontinent, da li ga je pomerila 2 cm, 3, mi to ne znamo. I gde će se osloboditi energije ili je vulkan, kao i zemljotres, oslobađanje ogromne količine energije, koja ako naiđe na deo gde je čovek, tu napravi gužvu. U Pacifiku, evo upravo ovde, moram zbog kamere, znači ovde, pazite, ovde se znači, pacifička ploča 14 cm godišnje širi. Ja sam imao prilike da merimo to direktno. Pazite, 14 cm, čujete za 2000, a šta je 2000 godina? Milion godina je trend. Ona ode i pobegne kilometrima od te centralne tačke. Mi o tome ne govorimo. Ona se tu pomerila i sada ide ili pod Australiju, ili tu je i onaj čuveni Marijanski rov. Tu se podlači koja je to energija i gde će i u kom trenutku oslobodi, biće još uvijek dugo nepoznanica. Profesore, svaki put kada dođete kod nas u studiju, donesete nešto zanimljivo, neki kamen, odakle je ovaj? To je kamen upravo sa te ekspedicije, to je bazalt, znači nije blizu uskršnjih ostrova, ali je uzet sa okeanskog dna nekih 6 km. Tu se vidi ta šupljina kada lava izađe na površinu. Ona praktično primi vodicu, ali vodice je bilo taman toliko da bude šupljine. Ako uđe više vodice, stvori se pepeo, još ako izađe napolje, evo gužve. Inače, erupcija vulkana pod vodom, to je normalna priča. Duž celog Pacifika, centralnog dela, znači ovog ovde i u Atlantiku, pazite, tu stalno imamo lava koje ne vidimo, ali one se izlivaju. To su najveće količine lava koje su za sada izlivene na zemlji. Sve ovo je bila naravno i sada je lava, bazaltnog sastava i sve to izliveno iz unutrašnjosti zemlje. Rekli ste malo pre da ne možemo da predvidimo kada će doći do erupcije vulkana. Nekoliko puta ste bili na Etni, jednom od najpoznatijih vulkana u Evropi. Ako ne možemo da ih predvidimo, da li makar možemo da znamo šta je u najvećem broju slučajeva okidač? Vulkana, naravno, Evropa je predivno, kao i svaki naš dom, mi smo ipak Evropa u tom smislu. Jedan je stalno aktivan, Stromboli. To je jedna ljutica muška koja se stalno nešto nervira. I otkako postoji, on svakog dana ima erupciju, nek put bude malo nervozni, neko ne. A Etna, to sam rekao puno puta, to je jedna dama, onako prkosna, lepa, koja je kočoperna. I onda se naljuti svaki par godina i kao, ajmo sada da vidite kako smo mi jaki. Bio sam i spavao u krateru Etna, znači nije to ne znam koliko. Vi kad ste sa ljudima i kad je upoznate, drugi je odnos prema vulkanima.
želimo da je još bolje upoznamo. Gore je stavljen monitoring, imate ekipe, stalno se prati. To je sve lepo, ali je tako. Ono što mene lično brine, lično, naravno, kao čoveka koji bez obzira ako i zna i koliko zna o vulkanima, to je recimo Vezuv. Pazite, Napulj, na ivici kratera Vezuva imate hotele da spavate. Pa tu kada drne, tu nema bila je 45. Pa to može sutra da bude. I ako se pripremi, nemate vi tu ni par sati da bude. Tu tek može biti ogromne gužve. Napulj, jeli, da ne budemo Pompeji i tako dalje. Znači, tu čovek eto, jednostavno želi da živi. Čak mu je taj izazov ponekad i inspiracija, rekao bih, provokacija da on opstane i da pobedi i razume prirodu. Tu se niste usudili da spavate u krateru? Ne, nisam. Ne, on je u jednoj, bili smo do dole i slikali. Druga je priča, to nije Etna. Etna nije velika jedna rupa. Etna je jedan veliki krater u kojima 10-15 tih parazitskih kratera koji šište, pište, to vam je kao kad guma izduva. To pišti, vrišti, a vi uživate u stvari. To je neki sadomazohizam, ako mogu da kažem. I to je zaista nešto što ljude povlači da to što bolje razumeju. Profesor Milovanoviću, mi se nadamo da će se ova situacija smiriti u Pacifiku i da neće biti nekih većih problema dalje. Naravno. Naravno. Pa, znate šta, svaka erupcija, mi bi to želeli. Uh-huh. Ali je isto tako i veoma važno da ga mi njega upoznamo i da se naučimo kako ćemo se i u slučaju erupcije ponašati. I kako ćemo se ponašati u slučaju erupcije? Ako se govori o erupciji koja ima ogromnu veliku prašinu, znači prvo što pre i što dalje otići od mesta. Uh-huh. Jer ako se ta vulkanska prašina ode u vazduh i ako zbog promene temperature dođe do brze kondenzacije, vi imate mutne reke, imate ogromne, tako je nastradao i ta zjef, ili, to je, znači, da ga morate pobeći od toga jer to onda ruši sve pred sobom. U tom slučaju već sada kada nema erupcije moramo napraviti jedan prostorni plan da u tom prostoru ne može da se bude. Ovih drugih kada su erupcije u pitanju, znači naravno ako je erupcija same lave, to je bilo na Španiji i ne možete da zaustavite sam tok lave, mada se i to radilo na Islandu, ali vi se pomerate, gubite ono što morate gubite, nosite samo najvrednije i to je to. Kad se Stromboli naljuti, on se zna s jedne strane, on tu nema naroda, samo uveče idu da gledaju erupciju, a kada je Etna, ja sam upravo i bio u selu koje je neposredno ispod, ono je njima dalo tlo, dalo im je lepo vino, dalo je hranu, dalo je povrće. Njima je Etna izvor. Oni imaju boginju s kojoj se mole i zahvaljuju to što im je zemlja iz svojih nedara dala. I kada do erupcije ipak dođe, šta je najopasnije? Usijeno kamenje, lava, pršina? Znate šta, naravno, kamenje, vi tu možete da... Ja sam imao snimke, nažalost, ne daju mi da idem tamo ili su ne valjali, idem ja da slikam tamo do kamenje, ja bih to voleo. Ali vi gledate i ako imate sreće, vi se da vas ne odvali u glavu, onda to je u redu. To je najmanja opasnost, to i nije veliko široko. Najveća opasnost je takozvana ta gasovita erupcija kada vi imate ogromnu količinu pepela i taj pepel može da napravi gužu, da promeni klimu, da padne, da zatrpa polja, kuće i tako dalje. Ali vi opet tu nemate kontrolu, osim ako imate mogućnost da vazdušnim strujama to odbacite negde drugde, jer ta prašina će sutra dati tlo i za vino, i za krastavac, za paradajz i svako povrće koje apsolutno na tom tlu najbolje uspeva ili to je tlo koje je dala upravo vulkanska aktivnost. Profesore, mnogo vam hvala što ste bili sa nama ovog jutra i što ste podelili znanja o vulkanima, pa i onim podvodnim o kojima nismo do sada često pričali. Tako, hvala i vam na pozivu. Gost jutarnjeg programa bio je profesor dr. Dragan Milovanović, vulkanolog. Vi ostanite uz naš jutarnji program, vraćamo se za neka 3-4 minuta.